Na konkurs za izradu loga Saveta za ravnopravnost polova pristiglo je više od 20 radova. Predsednik Skupštine grada Radiša Marjanović uručio je prigodne poklone direktoru umetničke škole i autoru nagrađenog rada, učeniku 3. godine odseka grafički dizajn Nikoli Timotijeviću. Profesor nam objasnio šta se tu radi. Mi smo, svako je imao svoju neku verziju. Radili smo bilo dosta dobrih rešenja. Drago mi je što je moja izabrana. Bilo je teško, pošto mi pored ovoga imamo i školske zadatke, pa smo uglavnom ovo radili kući, pa smo se u školi konsultovali sa profesorom. Dosta sam radio radova što se tiče grafičkog dizajna. Moj hobi je fotografija, pa sam dosta osvojio nagrade u oblasti fotografije i dosta radova mi je izlagano u Beogradu po raznim galerijama. Članica Saveta za ravnopravnost polova Ana Đokić kaže da nije bilo lako odabrati najbolji rad po kome će Savet biti prepoznatljiv. Još jednom želim da se zahvalim umetničkoj školi, Nikoli koji je sve to jako dobro odradio i moram da kažem, nimalo nismo imali lak zadatak. Učenici ove škole su nam, ajde tako da se izrazim, zadali veliki problem da izaberemo onaj najbolji. Nikolin rad je jednostavno po glasovima izabran kao najbolji, tako da, eto, znači, ovo je dobra promocija za umetničku školu, bit će dobra promocija i za rad našeg saveta.